Pozdrav svima ljudi, prije početka samog ovog videa želim da zahvalim autorcu koji je predložio ovaj video. Izvinite što sam se ovako rano probudio. Sorry. A vi uživajte u nastavku videa. Upalio sam, bilo mi je dosadno. Onda sam otišao na kanal Comedy Central. Tamo je bio moj omiljeni crtani South Park. Jeste, ako je bilo komedija za decu, onako mi se taj crtani svideo. Pisalo je sledi South Park u 19:20. To je bila moja nada. Onda sam dotrčao do dnevne sobe kroz stepenice i upalio TV. I naziv i počeo je sad pravi. Počelo je nešto drugačije. To je krenuo, ali nešto je jako bilo drugačije. Cartman, Kyle, Stan i Kenny su stajali sa crvenim očima. I muzika se puštala unazad. Ja mislio, je li ovo neka šala? Nije. Je bio besan što je Vader snimio s njima kako je on go. To ga stvarno razljutilo i počeo je sad pravi horor. Onda je Cartman želeo da se osveti Vadersu zato što ga je zezao. I nećete verovati što je uradio. Drhtala je grmljevina, Vader se tu plašio, mislio je da će ga neko ubiti ili da će tato doći da vidi da ne spava. I došao je ko? Video je Cartmana i na kraju ga ubio i epizoda se završila. Odmah sam ugasio TV i nisam znao šta se dešava. Tada više nisam nikada pogledao tu epizodu.